Sad imamo da vidimo malo dokumentarac. Da vidimo taj video kako je bilo na Ibici. Režija, zamolit ću da pustite malo. Vidimo. Ko će da poželi dobrodošlicu u novi vlog? Pa ti si vlasnik. I pošto će da nam bace, evo verovatno, a čuvali smo kao za otvaranje vloga, sad ćemo da topimo. Tako počinješ vlog. Tako, eto, tako ćemo. Ali stanite svi, ajde. Znači, svi pijemo neko. Čekaj, nisam se našminkala. Ja ću ovako ispropijela. Okej. 3, 4 i 7. Okej. Dobro. Upa ludilo. 2 hours later. Ljudi, ajde, sve što se desilo danas. Ali mi smo sat i nešto vremena bili na pogrešnom gejtu i ulazim u avion. Kaže, ova to nije vaša. Pritom Dušan kaže, gde je naš avion? Već je trebao da poleti. On sada trči na drugu stranu aerodroma. Ja sam trčao. Ja, ali nemam snage. Tako da idem peške. I zamolio sam njega da... Joj, da zaustavi red. Sve vam! Ja bi ovako pravila popravila. Upa, ovo je jako lepo i sorčno. Ovo je naravno što ćeš očekati. Ovo je... Ali ovo nema kod nas, jel da? Nisam ovo vidio. Ovo je naravno što ljudi, ovo je... Na mom kanalu. I šta se ovde sve može vidjeti, pošto ovo traje, ne znam ja, traje nekoliko minuta? Ne, traje... Aha, jesmo mi u programu? Da. U programu smo? Da. Da, pričamo sad, pa zato što ne znam koliko ćemo moći da vidimo ovoga, jer evo sad integralno smo dobili. Da. Šta ćeš najviše pamtiti sa ovog puta? Ma, energiju, društvo, sve što smo napravili tamo, stvarno nam je bilo prelepo. Da, ovo je sve snimano kao prvo, ovo je kao foto aparatu. Da, snimali smo aparatu sve. Tako kreće. Evo, ovde je snimano, je li tako? Da. I lagano ste sve dozvole dobili, svuda ste mogli da se krećete. Da, pa išli smo malo i na Šarma, ali stvarno smo legalno dobili sva tri hotela koje su božanstvene. Da, super. Kada ovo izlazi? Kad si normalan. Jesam lud, ne, ili već izašu ili kao gledam primjer? A, misliš dokumentar? I u policiji, joj. Pa za nekoliko dana. Da se pitam za spot. Ja pitam se za dokumentar. Znači, još se nije pojavio. Ne, nije. E, to sam tako pitan. Znači, moći ćemo da vidimo. Znaš šta bi se nijelo vezano, stvarno za ovaj spot? Da. Imaš mnogo promena. Garderobe, ne znam. Okej, lokacija, svega i svačega. Stvarno deluje onako kao da je neka ozbiljna američka produkcija. Ali to stvarno sam teo da ti kažem. Ne, ne znam. Kako ste se znači ako još niste dobili garderobu koja treba? Jedva čekam da vidimo reakcije na spot. Ja isto jedva čekam da vidimo reakcije na spot. Prelo mi je bilo sve. E, ovaj, za garderobu, kako ste se snašli? Pa, Kristini se vratio kofer sa garderobom i onda se ono, mislim, godinama dolazimo na Ibicu, imamo prijatelje, imamo naše drugarice koje već tamo godinama žive pa su nam pomogle. Jao, kako je to lepo.